Gost rubrike Bankomat je Đorđe Bajić, filmski kritičar i pisac. Đorđe, dobrodošao u Buđelar. Bolje vas našao. Nedavno je izašao tvoj prvi roman Ostrvo prokletih. Jel može u Srbiji da se zaradi od pisanja? Pa dobro, nedavno je izašao, tako da još uvijek ne znam koliko može da se zaradi. Po ovim prvim proračunima, znači na osnovu tog tiraža od 500 primjeraka prvog koji je izašao, mislim može da se nešto zaradi. Ja sam imao sreću pa sam rodio knjigu pravom izdavaču. Kad bi iznenada došao do nekog baš onako velikog kapitala, u šta bi uložio novac? Ako je baš ogroman iznos, mislim prvo bi rešio neka svoja, da kažem, egzistencijalna pitanja, to je prvo. A ako bi još ostalo dosta novca, eto, uložio bih možda u ekranizaciju, filmsku ekranizaciju Ostrva prokletih. Tako da eto, uleteo bi u tu priču. A šta je do sad bila tvoja najbolja investicija? Na sreću ili nažalost nisam imao neki veći kapital koji sam mogao u nešto da uložim. Na šta voliš da trošiš? Volim da trošim na knjige. Nemam neke velike zaista zahteve, ali ako bi baš morao da biram jednu stvar da kupim od nekog novca, kupio bih knjigu. Eto. Đorđe, hvala što si govorio za Buđelar.